jedva čekam da slikam svaki dan, eto. Pozdrav svima! Mi snimamo onaj vlog, nismo baš sigurni šta snimamo, o kutku za fotografisanje koji je ovdje iza mene i o tome šta sam ja sve smislila, pazarila i kako bih uklapala neke stvarčice u ceo vlog. Ovdje imam nekoliko vrsta tkanine, nekoliko boja i dva dezena. Jedan je ovaj Pepita, a jedan je zbog nove godine kupljen ovaj karirani, ali služit će svrsi kako god. Imam jednu svetliju, jednu tamniju žutu, bordo crvenu, ja ne znam koja je ovo plava, lipa plava boja i belu. Sto koji smo kupili je crn, baš zbog tog kontrasta Pepita, ove pozadine crno-bele koju ja volim. I naravno tu su one stvari koje još nisam izvadila, koje sam koristila do sad. Inače, moje fotografije koje već znate i ove lampice koje su se sad umrsile. Krpe. I naravno sve ćemo koristiti i uklapati onako kako mislimo da može. Cveće je plastično. Više razloga. Mi ovdje nemamo dovoljno polica i svetla da bi gajili cveće u saksijama kako bismo željeli. Imamo dva mačka koji jedu i ovo plastično, a kamoli i ono sveže. I zbog toga što ja lično ne volim cveće koje je ubrano i koje će da uvene za dva dana, pa više volim da uzmem ovako i ovako umotano. Dok ne vidite lišće unutra, ja da mi neko pokaže, ne bi rekla da je plastično. Tako da, sve može da se uradi onako kako želite da se uradi, kada dobro to smislite. Ovo mi se jako dopalo. Na slici ovako uživo baš i nije nešto lepo, ali iskoristit ćemo, nije problem. Pa sam ja danas za ručak spremala što ću vama verovatno sljedeće nedelje ili možda za desetak dana objaviti, pošto već imam recepata u zalihama pa idu redom. Jedno što sam spremila jesu, ovdje sam pomešala dva recepta od dve žene sa Instagrama koje pratim. Jedna je Jasmina, pratite me za više recepata, i jedna je Marina Damjan. Marina je pravila čoko jagoda mafine, a Jasmina je pravila brownies i ja sam napravila brownies sa aromom jagode. Pomešala sam njihova dva recepta, naravno prilagodila keto ishrani i evo ih. Pa ćemo sad da smislimo i postavimo jednu, dve ili tri vrste kombinacija da vidimo kakve će biti fotografije od ovoga što imam. Pa se nadam da će Ivan da mi malo pomogne, pošto ja baš nisam što se tiče svetla vešta. Stavit ćemo ovo odmah ovdje, jer nam je crveno i brown osnova. Pa da vidimo. Pošto imamo brown, a imam i ovaj ukulele, da dodam tu istu boju ovdje u ćošak koji će biti u pozadini i koja se neće vidjeti u fotografiji od gore. A onda ćemo pravimo neki kontrast zelenom bojom i žutom, može. Šta misliš, Ivane? Da li bismo mogli, na primjer, ovaj će ići. Da bacimo ovu tkaninu onako kao nemarno tu negde. Ovo sam sad umotala čisto da vidim da li lepo izgleda, ali mi se sad ne slaže uz celu ovu kombinaciju. Ali mislim da bi mi se slagalo da pomešam ova dva. Ili bi bilo suviše crveno i žuto, bilo bi suviše crveno i žuto, pa nećemo. Da vidimo, opa, šta bismo mogli da stavimo tu. Da sad dobijemo neki lep kontrast. Da ne bude prenatrpano, ali i da ima neku svrhu. Prvu fotografiju koju pravim uvek je ova fotografija od gore. I sad ću gledati da mi je tanjir, odnosno ova srednja kocka u sredini. Da vidimo iz kog ugla je najlepše. Sad mi Ivan malo pravi i senke, ali nema veze. Samo da vidim kadar. Mislim da je ovaj odličan.
Da. Dopada mi se. Što je dobro. Ovo mi se mnogo dopada. Da, mnogo mi se dopada. Jako mi se dopada i ovo što upada žuto i iza ukulele koji se vidi, koji nije deo svega, ali doprinosi, zanemarite moj lak za nokte. Biće mnogo drugčije fotografije sada. Ovo je meni nedostajalo da pravim ove ovako uspravne fotografije kada mogu da pravim uspravne fotografije, zato što nisam imala pozadinu odgovarajuću za tako nešto. Da li je suviše sad u jednom ćošku i da viri ta gitarica i cveći ovo? Znači, ovo ne valja. Koje ćemo boje sada da uklopimo? Će ovo biti muzički brownies da probamo sa pločama. Jako zanimljivo. I zašto mi je ovo izašlo kada sam kupovala stvari, stvarno ne znam. Ali su mi izašle 4 singlice. Ove dve su neke kineske, ne znam šta je, sve piše na kineskom. A ova je Jay-Z i Pharrell i Bone. Crusha sa sve R. Kelly i 50 Cent. Mob Deep. Jako zanimljivo. E sad, pošto je ovo crno i sto je crn, crven je tanjir. Tu ćemo staviti dole, tražiti belu tkaninu koja je jedina bela, a stojiti ispred nosa je vrlo zanimljivo. Tu ćemo staviti ovako belu tkaninu koja nije sad ispeglana, ne zamerite. Ovo je nešto i kruća tkanina, pa neće ni da se gužva kako ja želim da se ona gužva. Sad će mi faliti neka druga boja jer je sve ovo crno-belo sa crvenim. Skužvaj se. Ovo je jako zanimljivo, ne znam da li imate to. Svećica. Ne znam, ne dopada mi se. Da, mnogo bolje. Pomešat ću. Tako. Šta je još zanimljivo? Ova vezica kojom vezujem sada. Ovo cveće je u stvari bilo na onom mom čipkanom kardiganu koji ste vjerovatno vidjeli na jednom od recepata. Višak. Ja mislim da će sada bude fino. Mnogo bolje, ali da? Ovdje imam žuto, da. Ovo mi je prva ovako čista fotografija. Mislim, bela čista. Što je dobro ovako kad ima sad i ovo crno-bilo. Ovako izgleda gotov ručak. Ivan i ja ovdje već snimamo sad vlog, sad ćemo ga servirati i za vlog, a i za slikanje. Tamo smo već slikali onaj brownies koji sam vam juče pokazala. E sad, ja ću da stavim za slikanje i tanjir i ovo ovdje. Šta bismo mogli, obzirom da smo već stavili ovo tu, cvetić. Mali prinčić da viri. Viljuška
i nož. Ili da stavim mi nešto ispod tanjira. E, moram da vam pokažem ovo. Ovo je cooking sheet, odnosno onaj masan papir za pečenje. Ali je on napravljen kao noj. I ono što sam čit uckala ovdje od ovog dela što sam otkinula već, sve se radi o kuhinji ili kuvanju ili hrani uopšte. Vrlo zanimljivo. Pa da vidim ako bih to stavila ispod tanjira, da li bi bilo suviše dešavanja na stolu. Tako. Ne znam zašto uvijek mi se više sviđa kad ima više tamnije nego svetlije boje. Pa meni se dopada. Mislim da ima li frenc suviše. Misliš li da ovako valja? Da, baš mi se sviđa da idemo ovako. Ovako, fali nešto tamo iza. U ovom ovdje uglu. Suviše mali. Nešto veće. I, na primjer, stavimo još nešto. Baš da vidimo ovako. Pa onako, ipak bi trebalo nešto veće. Ja se nadam da vam se dopalo, da smo vam možda dali neke ideje za vaše buduće fotografije, da znate da to može da se svašta dešava, da se radi, da prosto da dajte mašti na volju i pazite da ne pretrpate fotografiju, a isto tako pazite da ne bude prazna, bar onog što ja mislim o tome i što znam. Gledajte da presek bude ili na sredini ili u gornjim ili donjim uglovima. Onako kao mrežu od 9 kvadratića ili prougaonika, kakav god vam je fotoaparat, staviti tu mrežu vrlo pomaže. Trebalo bi uvijek da ima neki kontrast na fotografiji jer je tako upečatljivija. Dajte neki lični pečat svakoj fotografiji. Kao što ja, na primjer, imam ovo zlatane esceg i moje posuđe. I to što volim, taj kontrast baš crno-bele. I uvijek ću se truditi da ima bar nešto, bar na jednoj fotografiji što se tiče toga jer to volim. I time vidite, ako je malo tamnije, odmah znam i da baratam više nego što znam sa belom bojom. Tako da. Nadam se stvarno da smo vam pomogli i ja se jako radujem ovom svemu i baš se sad suzdržavam da budem fina i kulturna. Neće bi bilo, jedva čekam da slikam svaki dan, eto.